Mislim da nastavnicima puno znači ovo priznanje, jer svako od nas je nekako malo dete koje kada pohvalite daje maksimum, a mislim da posebno u prosveti, ima naravno i u drugim, kada učitelje, nastavnika ili profesora nagradite ili ga nominujete, on da još veći maksimum i nekako leti kroz ceo svoj rad. Pa za mene je uzor bio svaki nastavnik koji je opčinjavao za vreme nastave, gde sam mislila da je čas trajao samo 5 minuta, a trajao je 45 minuta i uzor mi je uvek nastavnik koji nekako uslovno rečeno zarazi decu glađu za znanjem i obrazovanjem. Pa poručila bih da se ne dvoume, jer ako osjećaju to u sebi, pored svega toga što nas okružuje, najlepše je ostati u nečijem životu zapamćen kao neko koji je možda i odlučio i na neki način uticao na odluku čime će se baviti i ostati deo njegovog života.